Znači, to je Bisenija. To je. Jesi li razočaran? Sve moje pretnje, pobratime, snimljene su. Molim? Moja romansa o dugim devetkama prva je na top listi. A gde? U istražnom odeljenju. Dernjam se na siroto kojota kao Hitler na Jevreja. Dobro, i šta hoćeš od mene? Hoću, molim te, da sve što sam rekao istražnom sudi i potvrdiš. Dobar dan. Kako je ovo čudo?